obzirom da zaista evo već dugi niz godina, ali poslednje 2-3 godine zaista mnogo pričamo o imunitetu. Šta je to imunitet, kad se izgrađuje, da li se tokom života izgrađuje i šta to negde najviše utiče na imunitet, kažu ishrana. Pričat ćemo ovoga jutra o ishrani kod dece, šta je to važno i kada roditelji treba već da obrate pažnju kako i na koji način se njihovo dete hrani od samog početka, tačnije od rođenja, koliko su važne te navike koje se steknu u krugu porodice i kako one u stvari utiču na imunitet. Naš gost ovoga jutra je dr. Slobodan Maričić, pedijatar Doma zdravlja Novi Sad. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Odlično, hvala ti. E, dobro. Imunitet je, ja mislim, najčešća reč u poslednjih 3 godine od kako je počela korona i svi pričaju, e, ako imaš dobar imunitet, ne možeš da dobiješ koronu i tako dalje. Međutim, roditelji se susreću, evo, s obzirom da je počeo septembar, ali kada pričamo i o tom nekom mlađem uzrastu, susreću se u životu s tim kada im dete krene u vrtić ili u školu, 5-6 dana ili možda čak i kraće ide u školu i dobije temperaturu i respiratornu infekciju, vrati se kući na 2-3 nedelje, ponovo krene u vrtić i školu i opet sve po starom. Zbog čega se to dešava i da li je tu taj ključan imunitet i to sve kako se dete hranilo od samog rođenja pa evo do polaska u vrtić ili školu? Ovo je, mislim, vrlo aktualno pitanje i uvek je aktualno pitanje. Ja bih samo ovdje istakao jednu stvar da ljudi imunitet zamišljaju kao neku apstraktnu stvar. Znate, potprilično nekako neopipljivo. Sve nekako drugo možemo da kažemo konkretno. Imate neku bolest, pa vidite simptome te bolesti, pa onda lečite tu bolest i onda se to nekako završi i vi vidite, znači, epilog svega toga. Kod imuniteta to nije tako jednostavno. Imunitet je jedan kompleksan proces. Znači, on se gradi, gradi se od trudnoće majke, gradi se od prvih dana života deteta. Znači, da li je dete dojeno, koliko dugo je dete dojeno, kad je uvedena nemlečna ishrana, kakvim redosledom je uvedena nemlečna ishrana, što upravo sve će kasnije odslikavati kakav će imunitet to isto dete imati. I ono što još istakao ovde, a to je zapravo vreme kada dete treba da pođe u vrtić. Znači, danas smo svedoci toga da se roditelji veoma rano moraju vratiti na svoje radne obaveze i već deca sa 7, 8, 9 meseci kreću u rane jaslene grupe. Ja moram da priznam da ako mene pitate kao pedijatra da li je to ispravno, ne, ja se nikada ne bi složio da dete tako rano krene u kolektiv iz jednog prostog razloga da imate najsavršeniji imunitet, da imate najbolje formiran od prvog dana života i vi ćete morati da odreagujete na vrlo neadekvatan način kada se radi o tome. Zašto? Zato što potpuna imunološka zrelost, sve onih preduslova koje sam ovde naveo, završava se tek u 5. godini života. Ne kažem da dete treba da čeka 5 godina pa da krene u vrtić, ali neki optimalan vremenski period između 2. i 3. godine života. I to bi bilo najidealnije kad bismo to mogli da izvedemo. Praktično, preskočili bismo sijaset ovih infekata koje bi deca imala, odnosno kliničke slike koje će se manifestovati ta ista oboljenja. Znači, nije isto da li će se oboljenje, da kažemo, ispoljiti kao jedna trivialna respiratorna infekcija sa curenjem nosa, malo kašanjem i nekoliko dana febrilnosti, nego da li će doći do neke od komplikacije. Da, deca to nekako ne mogu da izbegnu u tom periodu kada krenu u vrtić. Meni se čini da je ranije možda bilo drugačije. Ja se sad ne sećam, kad smo mi išli, nije toliko bilo obolevanja i, da kažem, respiratornih infekcija. Nekako sam ja stekla utisak kada je moj dete krenulo u vrtić da je nosto bolesno. A ja se ne sećam da sam ja bila nosto bolesno. Da, ja ću vam reći ovako, respiratorne infekcije su poželjna stvar. Znači, one uopšte nisu nepoželjna stvar. I ono čega se ja kao pedijatar plašim, i siguran sam i ostale kolege, kad vam dete sa 4-5 godina uđe u ordinaciju i kad vam roditelji saopšte da njihovo dete nikada nije bilo bolesno, to je zapravo veća šteta nego ovi sva što su imali respiratorne infekcije. To bih istakao da se roditelji ne trebaju plašiti respiratornih infekcija. Prosto to je nekako, kako bih rekao, najprostije štimanje imunološkog odgovora. Vi se morate susresti sa određenim mikroorganizmima da bi vaš organizam stvorio određenu količinu antitela, odnosno odbrambenih snaga, kojima će se boriti tokom života da mi odrasli sada, kad se sretnemo sa tim istim infekcijama, mnogo teže bismo takve viruse, evo, oni koji imaju decu mogu to i potvrditi, kada obole od respiratornih virusa koji boluju i njihova deca, mnogo su teže kliničke slike nego što njihovo dete završi takvu istu infekciju. Da li će se iskomplikovati respiratorna infekcija ili ne, to zavisi od imuniteta u stvari i to je ono na čemu treba roditelji da rade. Zavisi od niza činilaca, to jedan je faktor samo imunitet, znači to bih ovde istakao.
Znači, nije isto da li ste vi imali jednu respiratornu infekciju u toku, recimo, jeseni, kada je sad i očekivano vreme da ih bude veći broj. Samo jedna stvar ovde da dodam, znači 10-12 infekcija godišnje respiratornih je potpuno normalno da deca imaju, sad zavisno od toga koja je uzrasna kategorija u pitanju, ali svakako to je jedna normalna stvar koja se završavaju samo sa simptomatskom terapijom, mirovanjem i adekvatnom ishranom. I to je sve što je zapravo potrebno toj deci. Baš kao sad što mi imamo veliku zloupotrebu antibiotske terapije i tako dalje, da li ona zaista opravdana uvek da se primenjuje? Ne. Ali s druge strane, 95-98% respiratornih infekcija u ovom godišnjem dobu i uzrastu do školskog uzrasta su virusne etiologije. I one su potpuno očekivane za ovo doba godine, a onaj broj dece koji će dobiti komplikaciju, ovo što ste pitali, ne zavisi samo od toga kakav je vaš imunitet, zavisi koliki broj respiratornih infekcija ste imali pre toga, zavisi od virulencije samog virusa, odnosno od potentnosti i jačine samog virusa u datom trenutku, od količine virusa kom ste bili izloženi u datom trenutku. Vidite koliko faktora tu sve ima koji utiču na to da li će to dete dobiti takvu infekciju. I s druge strane, da li će dobiti neku od komplikacija. Nekih 5-6% pacijenata će dobiti neku od komplikacija. Tu nema dileme, apsolutno. Ni to nije nikakav problem. Kada se dobije jedna od takvih komplikacija, naravno danas imamo potentne lekove za tako nešto i mi takve infekcije vrlo jednostavno rešavamo. Znači, nije problem i nije smak sveta da ako dete i dobije pneumoniju, upalu pluća, ako dobije upalu uha, bronhitis, bronhiolitis, upalu sinusa i tako dalje, naravno, mi ne znamo koja su to deca koja će dobiti. A verujte mi, i da znamo u ovom trenutku, kad nam sedi pacijent u ordinaciji, jer vrlo često ćete vidjeti roditelji dovedu u prvom danu bolesti dete da bi sprečili da to nešto nastane. Molim vas, ja bih ovdje da se zaista zapamtim, da. Ništa ne možemo da sprečimo. Dete, ako će dobiti neku od komplikacija, ono će dobiti. To zavisi od svih ovih faktora koje sam napomenuo. Aha, znači mi ne možemo da sprečimo dajte mu antibiotik da ne dobije. Ne. To je potpuno jedna pogrešno shvatanje čitave priče. Znači, ne postoji mogućnost ništa da se spreči. Znači, vrlo često ćete vidjeti postoje neke dijagnoze početka upale pluća, početka bronhitisa i tako dalje. Ja moram da priznam da u najmanju ruku to je smešna dijagnoza. Znači, ne postoji nikakav početak. Upala pluća ili postoji ili ne postoji. Bronhitis ili postoji ili ne postoji. Da li će to pacijent dobiti? Ja to zaista ne znam. To bi već spadalo u domen empirije, vidovitosti ili ne znam čega. Ok, ako neko posjeduje takve mogućnosti. Ali u svakom slučaju, ako ozbiljno pričamo o ovome, ništa ne možemo da sprečimo. Znači, kako će se tok bolesti kretati, zavisi od toga da li je roditelj adekvatno rehidrirao to dete, da li je to dete imalo manji broj infekcija pre toga, da li je dobro hranjeno, da li je dobro spava, znači da li ima sve te neke preduslove, da li se bavi fizičkom aktivnošću koju nikako ne smemo zaboraviti, apsolutno. Znači, ovdje još jedna samo digresija. Nije potrebno da dete kada je bolesno leži zakucano za krevet. Znači, apsolutno to nije neophodno. Te sve neke priče koje su ranije favorizovane, ako imate dete koje kašlje, nije neophodno da ono potpuno miruje. Ono da bi eliminisalo taj sekret mora da ima veći broj respiracija. I to je potpuno uobičajeno, ali isto tako ne smijemo zaboraviti da dete bude dobro hidrirano. Ako je dobro hidrirano i ako ima veći broj respiracija, znači ono će izbaciti tu količinu sekreta koja njega zapravo muči i sprečiti tu neku podlogu koja bi mogla napraviti neku od takvih komplikacija. Da, roditelji obično smeste to su greške u krevet, koje se prave. Daju mu telefon, kompjuter, televizor tako i tako dalje. Još jedna stvar ovdje koja bi isto, ajde da kažemo, loše usvojena navika, a to je da terate dete da jede kada je bolesno. Dete trebate intenzivno da hidrirate, a ne da ga silite da ono jede hranu. Da, moraš da jedeš. Organizam je, verujte mi, mudriji od nas. Kada hranite sebe, hranite i mikroorganizam. I samim tim produžavate tok bolesti. Nije neophodno da unosite veliku količinu hrane. Vi trebate da unesete onu količinu hrane koja je metabolički potrebna za odvijanje tih naših osnovnih mehanizama u organizmu. A mi, naravno, kad smo bolesni, sad nećemo da trčimo na 100 metara. To svakako ne bi radili, pa nam nije potrebna ni veća količina kalorija. Da, u svakom slučaju, kada smo bolesni, treba manje da jedemo, ako sam vas razumela. Jeste. Da jedemo onoliko koliko nam organizam zahteva. Eto, toliko bih rekao. Znači, ne na silu. Ishrana je važna, veoma važna, to smo rekli kada pričamo i o deci. Znamo kako se danas hrane deca, šta kupuju za užinu, u stvari. Postoje navike koje se steknu u porodici. Međutim, danas roditelji zaista mnogo rade. Recimo, kada su odsutni po ceo dan, mi ne znamo šta nam deca jedu, da li je to čips, a i sad neću da reklamiram proizvode, ali i čokolade i tako dalje. Danas je deci nekako su dostupniji ti
slatkiši, ajde tako da kažem. Rafinisani slatkiši. Rafinisani slatkiši. I danas jedno dete, ajde sad da kažemo, i školskog i predškolskog uzrasta, ne može da zamisli dan da prođe da ne pojede neku čokoladicu, nešto slatko, neki keks i tako dalje. Šta se dešava evo, s tom decom kasnije kada odrastu? Da li se javljaju neke komplikacije, bolesti? Kako roditelji to da spreče? Ajde, tako da kažem. Pa ja bih ovdje samo napravio mali uvod u sve ovo. Znači, navike u ishrani se stiču od prvog dana života. Znači, nemlečna ishrana se uvodi negdje između 4. i 6. meseca. Postoji propozicija uvođenja nemlečne ishrane. Mislim, postoje tu različiti modeli da budemo ishrani. Evo, pre neki dan sam imao situaciju jedne majke koja ima neku teoriju uvođenja šta dete poželi, to da mu date. Pa sad nisam baš siguran da onaj sa 5 mjeseci zna šta bi poželeo. To baš nije mi najjasnije. Jer ne zna što sve postoji. Da, nije mi najjasnije sve to. I baš je poželeo avokado, recimo. Baš to je poželeo. Kad si me pitao zašto baš avokado, pa tu je dobar odnos masti i proteina, kako mi je definitivno. To je tačno. To jeste dobar odnos u svakom slučaju. Ali da li je to namirnica s kojom dete prvo treba da se sretne? Ja bih ovdje istakao, uvode se isključivo autohtone namirnice, molim vas. Znači, ja na tome insistiram. Znači, namirnice sa prostora na kome mi živimo. Ja nemam ništa protiv bilo koje namirnice koja je danas favorizovana da se uvodi u nemlečnoj ishrani. Ali posle godine dana, kad uvedemo sve namirnice, naš genetski materijal je vezan za genetski materijal biljaka na kome mi živimo. I zapravo jedan od čestih razloga upravo svih onih neadekvatno imunoloških odgovora koji se dešavaju jeste upravo taj zato što ste uvodili neke namirnice koje su potpuno bez veze. Uvodili ste nekim redosledom koji je apsolutno besmislen. Znači, suštinski, ne možete uvesti detetu voće i onda očekivati da on jede brokoli. To naravno neće se nikada dogoditi. To dete će odbijati jer naravno voće mu je slatko, brokoli mu je grozan i on naprosto to neće hteti da jede. Znači, morate prvo uvesti povrće, pa tek onda uvoditi voće iz prostog razloga što ćete, jednostavno, dete nema naviku za ukuse. Ono će ih stvarati onako kako ih vi budete davali. I znači, ako napravite jedan pravilan raspored i to budete definisali i uvodili po nekom pravilu, ajde da kažemo pravilu, ne kažem da postoji sad striktno pravilo, ali morate se držati nekih, ajde da kažemo, okvira u svemu tome, nećete imati veliki problem. Kasnije, kad to isto dete sedne sa vama za sto, ne možete vi da jedete potpuno nezdravu ishranu, pod znacima navoda nezdravu, kako ja to roditeljima često navodim, ne možete vi jesti prasteće pečenje, njemu staviti šargarepu i brokoli u tanjir. To apsolutno ne ide. Znači, morate se vi sada prilagoditi tome koja je to ishrana, koja bi bila najbolje da se definiše da njihovo dete napravi neku obazu hrane kakvu će ono koristiti tokom života, a on kasnije će isprobavati različite ukuse kako on to bude želeo, a ne ovu sad rečenicu što sam vam rekao, to on je poželeo sa 5 mjeseci da jede avokado. Znači, vi mu na početku namećete, vi mu na početku definišete, a njemu kasnije ostavljate prostora da on negdje tu sebi sada izbalansira šta njemu više prija, šta njemu manje prija. Tako da kažem, smjernice za uvođenje nemlečne ishrane su se promenile. Nekada gluten nismo, odnosno namirnice koje sadrže gluten, nismo uvodili dosta, rekli smo, 7-8 mjeseci. Danas znamo da možemo da ih uvedemo već sa početkom čitave priče kada uvodimo nemlečnu ishranu, jer je to bilo potpuno pogrešan stav, jer smo više štete imali što smo imali koristi. Gomila alergena koje smo kasnije ranije izbjegavali da ih ne uvodimo što ranije u nemlečnu ishranu, danas znamo da možemo da ih uvedemo. Zašto? Naročito kada su deca dojena, majke protektivno daju imunoglobuline toj istoj deci kroz mlijeko i samim tim negde pasivno štite tu istu decu od potencijalnih alergijskih manifestacija koje mogu nastati na te alergene. Kad uvedemo sve te iste alergene, kako smo to ranije radili, imali smo veliki procenat alergijskih reakcija. Zašto? Više dete nije imalo onu protektivnu ulogu majčinog mlijeka, sad je ostalo samo nekako da se bori sa tom čitavom pričom i naravno rizici su bili mnogo veći. Što se tiče vašeg pitanja, naravno, mi imamo veliki problem u tome što oko naših vrtića, škola i tako dalje se nalaze pekare. Naravno, ugljeni hidrati takvog tipa nisu poželjni uopšte da budu, nemam ništa protiv da se oni povremeno jedu, ali da oni budu standard ishrane, neka baza, to se nikako ne mogu složiti sa tim. Zapravo, zahvaljujući tome, mi imamo jedan veliki procenat, računajući od nekde 80. godine, kada smo imali jako dobru statistiku, naročito kad je područje Vojvodine u pitanju, kada smo imali naše podatke, od kome imali smo zaista jedan relativno prihvatljiv broj gojazne dece. Danas je taj procenat zaista zabrinjavajuće veliki. A nije problem samo ovdje što se radi sad o estetskom defektu. Kada govorimo o tome, ovdje se radi o funkcionalnim problemima koji se kasnije razvijaju. Kad govorimo o funkcionalnim, govorim o takozvanom metaboličkom sindromu, znači govorimo o hipertenziji kod dece, govorimo o dijabetesu tipa
1 i 2 sada koji otprilike počinju da budu podjednako zastupljeni u svakom slučaju u dečjoj populaciji, a sve to kasnije će proizvesti niz nekih drugih oboljenja koje će se nasloniti na ta, imat ćemo zaista jedan veliki problem ako ne budemo nešto uradili. Što vi savjetujete kada vas roditelji pitaju, evo s obzirom na tu neku preškolski i školski uzrast, kada pričamo o toj piramidi ishrane, da li da imaju 5 obroka, da li su to 3 obroka, 2 užine i tako dalje. Šta je to negde po vašem mišljenju najpravilnije? Naravno, svako može da odredi po sebi kako je naučio, ali šta? Moj savjet je svakako da ne postoji pravilo. Znači, koji je to broj obroka? Znate, imali ste onu priču jednom da jedete veći broj manjih obroka i tako dalje. Međutim, sve to ne pije vodu. Da, to su onda svakodnevno razmišlja se o hrani. Tako je. To biste, znači, cijeli dan biste vi nešto jeli. Mislim, to je naravno besmisleno. Apsolutno, vi trebate da uskladite sa svojim vremenom i tom detetu koje je u školi i kakav je tamo ritam i tako dalje. Znači, vi ćete tako napraviti neku ishranu i, kažem, on će negde sebe sam pozicionirati šta je to najviše. Ali ono na čemu mi trebamo da insistiramo, to je taj adekvatan balans ugljenih hidrata, proteina i masti koji treba da bude zastupljen. Nikako ne trebamo reći sada nema ugljenih hidrata. Znači, mora se znati koje ugljene hidrate uzimate. Znači, rafinisani ovi ugljeni hidrati o kojima smo pričali, naravno da su štetni i ja, ako me pitate, nikad ih ne bi trebalo uzimati. Ali isto tako, ja ne mogu da kažem da vi nikada ne pojedete čokoladnu bananicu, da ne pojedete čokoladu, da ne pojedete smoki i tako dalje. Pa ako sva deca u kolektivu to sve isto jedu, ne možete vi vaše dete sada hendikepirati i reći da ono to ne može da jede. Naravno, povremeno neće napraviti nikakav problem. Problem nastaje kada to postaje standardizowana ishrana, kada ta deca praktično počinju da žive na takvoj hrani. Znači, vrlo brzo se stiče sitost, kada su reč o rafinisanim ugljenim hidratima. S jedne strane, to odgovara i roditeljima, zato što jednostavno nemaju se puno baviti time da sad pripremaju neke velike ručkove i tako dalje. Moj savjet je da jedan obrok, ključni obrok u toku dana, to je ručak koji treba da bude kući, koji treba da bude kuvan i koji treba praktično da bude zastupljen sa svim ovim elementima koje sam rekao. Sve boje u tanjiru. Sve boje u tanjiru. A ujutro bih ja rekao da možete, jutro prašta sve. Ajde da ga tako nazovemo. Ali opet kažem, ne trebamo preći u onu kategoriju da sad jedemo svaki dan samo kifle, viršle i ne znam što. Znači, apsolutno tu trebamo imati jedan adekvatan balans, ručak, ovo što sam rekao, i večeru. Naravno, užine ćete koncipirati, znači da li će to biti neka povrćna, da li će to biti neki namaz, da li će to biti neka voćka ili tako dalje. Tu sad zavisi od afiniteta samog organizma, kako on vama to traži, tako ćete se vi voditi u toj priči. Što se večere tiče, moj savjet je da ne bude nikada previše kasno. Znači, to je ono što je važno i da treba da ugljeni hidrati budu minimalno zastupljeni. Znači, da u večeri treba da postoje proteini i masti koji će vam omogućiti da imate lep i lak san, da se ujutru ne probudite ekstremno gladni. Često, moram da priznam, se savjetuju, naročito kad se uvodi nemlečna ishrana, da se ugljeni hidrati, odnosno žitarice, daju za večeru, jer nikako se ne mogu složiti sa činjenicom. Zašto? Zato što oko ponoći, jedan sat, imate jedan veliki pik insulina koji će se izlučiti. Tačno je da će dete lakše zaspati kad pojede žitaričnu kašu. Tu nema nikakve dileme. Slažem se, ali nije nama to cilj. Nama je cilj da dete ima kontinuirani san tokom čitave noći i da se ujutro ne probudi ekstremno gladno. Da se ujutro probudi lagano, da bude spremno za prvi jutarnji obrok i za sve dnevne aktivnosti. E, dobro. To su lepi savjeti. U svakom slučaju treba to sve negde i primeniti. Rekli smo da negde i društvo utiče na decu. Naravno da su tu navike iz porodice, ali kada vidimo, to je kada deca ugledaju drugara koji jede picu, smoki i tako dalje, kako mi deci da objasnimo da to baš i nije zdravo? Postoji ta šansa i mogućnost da kažemo to i nije toliko zdravo da jedeš svaki dan? Pa ja moram da priznam, taj ko to bude smislio, dobit će 5 Nobelovih nagrada odmah od jednog. Ukusno je, ali nije zdravo. Tako je, to je zaista nemoguće. Vi ćete vidjeti, ja to često napominjem roditeljima. Zašto dete neće da pije, recimo, kad mu kupite picu i kad tu istu picu prelijete sa onim domaćim paradajzom kuvanim? Ono to neće, to mu se ne dopada, a kad mu prelijete sa kečapom, ono to jede. Pa zato što imate zaslađivače, naravno i pojačivače ukusa, koji tu i stoje da biste vi otišli pa kupili naredni puta isti kečap.
Znači, to je suština. I to važi za sve proizvode koji se tu nalaze. Da li bi? Znači, cijela ova priča bi mogla da se reši na vrlo jednostavan način. Dobra. Jednostavno da imate mnogo bolje kontrole kada se radi o hrani koja se plasira u tom uzrasnom dobu. Naravno, to je opet utopija, to je nemoguće zaista izvesti. Kako ćete vi sad nekome zabraniti da nešto proda ili da baš toj uzrasnoj grupi, a može da proda onoj drugoj. Kad smo svedoci, kad postoje zabrane za gomilu drugih stvari, pa ne mogu biti potpuno ispoštovani. Tog sam svestan, to je sad već jedan deo utopije i to naravno to nikad nećemo promeniti, ali ja ponovo insistiram na tome da svaka navika, ne samo ishrane, nego i higijene i čega god da gledate dalje, kada se tiče uopšte kasnijeg adultnog doba, stiče se u prvim danima u porodici i stiče se kada se dobro definiše ta baza. Vi ćete moći da imate povremene istupe u tome. To će dete napraviti, to nije nikakav problem, ali to neće generalizovati i neće raditi svaki dan. Jer negde će imati tu naviku da je dobra i da treba da je na potpuno drugi način favorizuje. Vi sad imate ljude koji počinju da menjaju način ishrane u 40. i 50. godini života, pa svedoci da im ne ide baš tako lako. Znači, opet s druge strane, ako hoćete da gubite telesnu masu, posebno kad su takvi, mi naše pacijente šaljemo na Čigoticu, na Zlatibor. Pa sve to super izgleda, razumete? Vi im tamo stavite gajbu jabuka, dajete im da jede i tako dalje, a onda roditelji negde krišom doturaju neke pljeskavice, ćevape i tako dalje kroz prozor. Mislim, ja sad zaista ne znam šta mi očekujemo od svega toga, kad on ne vidi dobrobit svega toga, ako to već hoćemo da vidimo i da sprečimo sva ta oboljenja koje su se već manifestovala kod takve dece. Šta sad onda da očekujemo uopšteno? Znači, ne može društvo pomoći u celosti ako individualno čovek sam, roditelj za svoje dete, ne učini previše. Dobro, ovo je vrlo zanimljiva tema. Naravno, postoji druga krajnost, ali možda ćemo o tome i drugi put, ako budete hteli da je to, možda pričamo i o toj temi, da postoji dosta dece, tinejdžera koji se izgladnjuju. Ne znam da li vam se roditelji javljaju zbog tog problema. Tako, naravno. Pa možemo da, evo, da se dogovorimo, da pričamo o tome i sledeći put, što je vrlo aktuelna tema. Naravno, rado, tako je. Hvala vam puno što ste bili naš gost i verujem da smo pomogli nekom ovoga jutra i hvala vam na savjetu. Hvala vama što ste me pozvali.